želeo da na kraju i kolektivne higijene je obavezno. Obavezno, jer kažem, mi ćemo imati, ako ne uradimo dobro asanaciju vodnih objekata, ako tu dođe do nekog propusta, iz jednog vodovoda, ako tu bude neki fiks, onda možemo očekivati velike epidemije. Otporne s vami to. Bakterije imaju različitu otpornost, ali ima veliki broj bakterija koje se daju biti uništeni visokim temperaturama. Rekao sam da je kraj, ali moramo da obradimo juče kolonike centralne Srbije. U pojedinim gradovima i zmije. A to je sada posebna opasnost koja... To bujicu... Koliko ona ima godina? 20. Glodari. Pacovi su takve... Znate, društvo se skupi, pa nemaju ponovno. Voda povuče. A je ona ovde sa vama sad? Sada... Čim se... Mladi su oni. Su zmije u pitu. Patim, urvati. Znači, bezopasne. Tu ne znam, neki. Drugi. A i pala i upala u vodu. Seruma. Uopšte... I psihički ne znam. E, nema potrebe. Hvala vam, bitno da ste viš... U na telefonskoj vezi sera. Od stotinu tužnih priča ovde. Opet na kraju da kažem. Sve ove ljude, pokušat ćemo da im pomognemo, apel... A ovo je opet jedna razmera... Pa, sve je to neophodno u ovom trenutku za ove ljude koji su ovde. Svakako će ova tema biti aktuelna u danima.